Gospodine Vidiću, 9. februara smo vi i ja ovde na ovom mestu razgovarali kad su bili počeli radovi. Ovo sada što vidim, samo mogu kažem svaka čast. Vi ste upravo sa gospodinom Kostićem obišli, ako sam to dobro razumeo, on je nadzor. I ovako sad, bar možete mi kažete, ja koliko vidim, ovo je jedan deo, pa ajde u tri dela s obzirom da tamo radi neke drugi. Koliko ste zadovoljni, malo mi ispričajte za one koji ne znaju šta se sve radi. U toku izgradnja druge faze akvaparka u Pirotu, dinamiku radova za sada pratimo, čak smo nešto i ispred dinamike, idemo pre roka, što je najinteresantnije. Vreme nas služi, imamo sreće sa tim, tako da će biti sve na vreme radovi završeni. U kojoj fazi deo koje vidite sad, bazen je u završnoj fazi, betonski radovi su već pri kraju, ostalo je još dva platna koja treba se izliju, tako da se već vide konture celog bazena, vratno ste vi to i snimili do sad. Šetalične staze i parterno uređenje kompletno se radi u toku, i sve staze su već oformljene, i višnjaci, to se radi. Betoniranje drugih površina u smislu tobogana, sportskih terena je završeno. Čekat ćemo proleće, pošto nažalost nije zimski period dobar za izradu podloga za sportske terene. Mi ćemo da radite dok vreme odgovara. Dok god vreme dozvoli, mi ćemo da radimo. Da. Evo da pričamo, vi ćete pomenuti i neke sadržaje koji su interesantni, ovo smo videli. Bazen ima neki oblik. Šta biti, vi ste sportista, profesor fizičke kulture, slučajno znam ili namerno, kolega moje čerke, tako da znam, jer ovaj bazen može bude takmičarski ili je više revijalni? Bazen je namijenjen rekreativno, ovo je rekreativni tip bazena zbog svoje dubine, ali je olimpijskih dimenzija. 50 sa 25 je unutrašnji deo bazena. Možda se obeleži, tako je, za rekreaciju, za obuku dece ne plivača, za sve to, taj bazen možda se koristi i bit će prilike da to vidimo. Da. Ja se nadam već u toku leta. Bože zdravlje da se kupamo tu. Baš tako. Da. Šta od sadržaja što su popularni još, možete da kažete i u kojoj su fazi? Pa internet zona, recimo, bit će interesantna, bit će neka zona za okupljanje mladih, bit će kafić koji će imati baštu sa dve strane, bukvalno, bit će i bašta prema šetalištu i šetnim stazama i bašta prema delu gde su bazeni. To će biti isto interesantan deo ovog celog kompleksa. Lepo je osmišljen kompleks, vidjet ćemo kad to profunkcioniše. Onaj tamo deo, onaj deo tamo, šta je tamo? Tamo su šetne staze, staze za rekreaciju. Da. Tu je internet zona neka, tu su fontane, tu su klupe za sedenje i ostalom deo namenjen rekreaciji. Odakle je glavni ulaz na bazen, recimo? Glavni ulaz će biti, ja ne znam kako zove ulica. Tamo. Da? Pirot ne poznajem, nažalost, tačno po naziv ulica ne znam, ali će sa one strane biti ulaz. Vidim ove stubove već za struju. To smo mi stavili prirodno da možemo da koristimo struju, rasvetu, kamere, sve smo to povezali, tako da... To su i kamere za svaki slučaj. 84 dolazi stuba za rasvetu, bit će to osvetljen kompleks kao kako treba. Ima dosta radnika, veliko je gradilište, koliko to zahvata odavde do one strane? Pa parcela je 2,5 hektara otprilike, tako da smo mi bukvalno sve objekte napali, krenuli sa radom. Još malo pa ćete kolima sede na drugu stranu. Pa moći će vrlo brzo, pošto planiramo sve. Parkinzi, gde su, koristit će se ovaj? Pravimo deo parkinga, mi koristit će se ovaj postojeći parking i parking sa zatvorenog kompleksa bazena. Da li će biti nekih poslovnih prostorija, nečega tu da može da se... U ovom delu, osim kafe bara, ništa drugo nije predviđeno, poslovni prostor ima već u zatvornom delu, pretpostavljam se tako i zamisli da to funkcioniše. Dobro, danas je 30. septembar, gde ste u procentima? U procentima? Pa na 50% radova smo prilike. Nad 50%? Na 50% radova. Ima dosta radnika tu? Ima, skoro 70 radnika je svakodnevno na gradilištu. Recite mi, da li je najteži deo prošao? Najteže je prošlo. To su iskupi, to je betonski radovi, to je već sve završeno. Već smo za ovo... izazov gde smo ugradili 1100 kubika betona u jednom danu, to kažu da u ovom delu Srbije nije rađeno. Koliko je tu uneto tog betona? Koliko? Pa bit će blizu 2000 kubika betona sve ukupno ugrađeno. Šta će biti ovde? Tu su staze. Šetna staza će tu biti, baš glavna saobraćajnica, ona je početa, znači treba samo se nastaviti. A šta će biti podloga, šta stavljate? Behaton. Behaton? Behaton prevladava, ima tartan staze gde su staze za pešačenje i za atletiku i to je to. I za atletiku? Pa nisu to prave atletske staze, ali su od tartana da mogu ljudi da koriste za pešačenje, brzih od telegrama trčanje. Evo, recimo... Telekompleks će biti takva staza. A ja to razmišljam tako, dođe neka ekipa sportska, bilo koja,
u Analox ili ne znam gde. Šta može ovde da koristi od tih nekih detalja? Apsolutno, sve može da koristi. Doduše, više namenjeno rekreaciji nego nekom ozbiljnom prosim takmičarskom nivou, ali za rekreaciju je ovo kompleks. Možemo to da pravimo neka takmičenja srpska, balkanska? Pretpostavljam da. Može. Dobro. U betone se razumemo takmičenja za sad.